Objašnjavam nešto rukama. Jela još, objašnjavam rukama, samo je tako. Dobro. Isto, jel? Ista stvar, isto priča. Ajde, isto. Dobro, priča. Objašnjavaš što bi ruke, nemoj samo na djeca. Ima ljudi. I lagano ustane. E, uglavnom ništa, mi sad pričamo. Ja sad trebam... Pogledaj malo naprijed, pričaj, pa koji dana, moraš tanglat u njima. Nemoj da što, nemam pojma. I onda ti opet. A, da, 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 kad smo bili neki dan dole kod njega, o, joj, jesmo se pre... Finim, na što se čudiš? Uvijek, čekaj, smijem se. Nemoj se prepustiti. Hoćeš da siluješ državu? Da snimaš? Snimam. Ja, jesu, ja sam ga bacao. Miš mi jedno se vidi. Ostani ovako ljudi. Ili ovako pogledaš je drugi. Aj vam. Još. Još, još. Čekaj, snimam. Dobro, čudim se, aj. Može. Sačekaj, sačekaj. Ajde, znači čudiš se Zago, ja ću teći kada uđeš. Ja sam čudim. Ajde, daj ću. Čekaj. Moj. Ale, smijeć. Ajde, lan. Ajde. Dobro, ti može biti naslanjen, sačekaj. Ajde, upada. Možeš Zago, uđi. Eko! Uđi ti, ajde Zago. Možeš? Ajde Zago. Može. Puka, puka. Sačka da si ja. Može, ajde. Čudi se. Ma u gartu moram. Sam čuje zbiniš da zmozu. Ajde se. Ay, no sé cómo...